To sam slagala. Kristina Kija Kockar pobedila je u prvoj sezoni reality programa Zadruga, sada je javno priznala da je neke stvari lagala tokom svog učešća. Prilikom davanja jednog intervjua pevačica je otkrila da je pre 4 godine slagala javnost. Ja sam odrasla u gradu, baš sam iz Renjanina, a ne iz nekog okolnog sela. Imam rođake na selu, ali nikada nisam išla kod njih. Čak i moja baka od uvek živela sa nama, a druge bake i deke su preminule pre mog rođenja ili kada sam bila veoma mala, ispričala Kija, onda dodala: nisam imala dodira sa selom, nikad nisam uzla kravu, čistila balegu i slično. To sam slagala tamo kad sam bila u zadruzi, kad su dolazili gazde i pitala me da li sam bila kod kokoški, na što sam ja odgovorila: da, naravno, kako da ne, priznala je Kockareva u smeh. Možda sam posle jednom ili najviše 2 put bila u kokošincu.